Psalam 29. Dajte Gospodu, sinovi Božiji, dajte Gospodu slavu i čast. Dajte Gospodu slavu imena njegova. Poklonite se Gospodu u svetoj krasoti. Glas je Gospodnji nad vodom. Bog slave grmi, Gospod je nad vodom velikom. Glas je Gospodnji silan, glas je Gospodnji slavan. Glas Gospodnji lomi cedre, Gospod lomi cedre libanske. Kao tele skaču od njega, Liban i Sirion kao mlad bivo. Glas Gospodnji sipa plamen ognjeni. Glas Gospodnji potresa pustinju, potresa Gospod pustinju Kades. Glas Gospodnji oprašta košute bremena i sa šuma skida odijelo i u crkvi njegovoj sve govori o slavi njegovoj. Gospod je sjedio nad potopom i sjedjeće Gospod kao car u vijek. Gospod će dati silu narodu svojemu, Gospod će blagosloviti narod svojim mirom.